1, 2, 3, let's go! Dobro veče svima i dobrodošli u poslednju epizodu u ovoj godini. Kao što vidite, scenografija je malo pomerena, nema više globusa, tu je jelkica, verovatno ste primetili da je i moj styling malo drugačiji, koliko smo mogli snašli smo se, ali ono što je jako važno jeste da, evo, možemo da najavimo da smo zvanično ušli u raspust i da je ovo poslednja epizoda u 2020. godini. Ja ću da iskoristim odmah priliku da vam poželim da vam 2021. bude toliko dobra da zaboravite 2020. A da napravimo prikladnu temu za prelaz iz jedne u drugu godinu, odabrali smo nešto, ja mislim, pomalo i kontroverzno. Vrlo često govorimo o tome kako na mladima svet ostaje i govorimo o tome kako će oni jednog dana graditi naš svet i naše društvo, ali očekujemo li od njih zapravo previše? I da li im dajemo sva znanje i veštine koje su njima potrebne? Jedna od znanja i veština koja svakako oblikuje naš život, da prosto budemo iskreni, jeste to na koji način se odnosimo prema finansijama i kako se odnosimo prema tom preduzetničkom duhu koji je sada popularan i koji želimo da razvijemo što ranije. Zato večeras sa mnom tri divna gosta, dve gošće i jedan mladi gost. Večeras želim dobroveče i dobrodošlicu Mariji Mutić iz Erste banke. Marija radi na finansijskoj edukaciji i radi u komunikacijama. Dobroveče, Marija. Dobroveče. Tu je sa nama i Karolina Herbut, ona je moja draga prijateljica i konsultantkinja i mentorka i jedna u svakom slučaju fantastična mlada žena koja inače možete je naći na Instagramu gde vodi jako lep vlog Money Talks, gde pokušava da edukuje najšire stanovništvo o tome kako da upravljamo sopstvenim finansijama. Karolina, dobroveče. Ćao svima, dobroveče. I tu je sa nama, vi znate da se uvek radujem kada možemo da u emisiju dovedemo nekoga ko je sa one druge strane učionice, a to su mladi ljudi. I sa nama je Filip iz krovne organizacije Mladih Srbije. Oni su radili jedan jako zanimljiv projekat i jedno istraživanje o preduzetništvu kod mladih i na kraju krajeva s kim da pričaš o mladima nego sa mladima, jel? Tako da, Filipe, dobroveče i dobrodošao u emisiju Znanje da ne baguje. Dobroveče i bolje vas našla. E pa, od koga bismo mogli najbolje da krenemo? Meni se čini da treba da damo priliku mladima prvo. I pošto imamo dve devojke i jednog momka, ja ću da izdvojim njega i da mu prvom dam reč. Filipe, reci mi, kako ide to preduzetništvo kod mladih? Jednom rečju, šta ti pomisliš kada ti neko kaže preduzetništvo? Kada neko kaže preduzetništvo, iskreno ti kažem, uhvatim se za glavu i kažem jao. Zašto? Preduzetništvo kod nas, pa evo, kako ja negde percipiram, zašto kad pomislim preduzetništvo, zašto nas to koči? Zašto mi mislimo da je wow i retko da neko sada bude mladi preduzetnik, neko 25 godina ima neku svoju firmu, neki startup i neki mali biznis? Zato što mislim da smo mi dali neku mentalitetu tog socijalizma, naročito tog nekog tranzicijog perioda iz 90-ih, gde mi i dalje mislimo da kad završimo fakultet ide posao kod nekog poslodavca, radi se do penzije i ide se u penziju. A situacija u današnjem društvu koje je, jel te, sad tako kapitalistički uređeno, nemamo priliku da posle fakulteta, nemamo svi jednake prilike i toliko sreće da posle fakulteta dobijemo posao, već moramo malo da se snalazimo. I mislim da ne postoji bolji način od snalaženja nego da se sami snađemo
i da sami radimo na nekom inovativnom razmišljenju i dođemo do nekog našeg rezultata koji će biti nešto što će nama doprineti, odnosno doneti neku zaradu, a to je odmah neki mali pitanje. Neki biznis. Odmah pod pitanje, da li ti kao mlada osoba, mladi čovek, smatraš da si od obrazovnog sistema koje si prošao dobio sve što ti treba da bi mogao da se, kako i sam kažeš, snalaziš? Ja mislim da ja ništa nisam dobio od obrazovnog sistema. Ja sam upisao FON i evo trenutno sam na završnoj godini, još par ispita i kraj. Ja pre FON-a nisam imao dodirnih tačaka sa preduzetništvom dok nisam počeo da učim šta je to preduzetništvo, bukvalno od nule. Išao sam u gimnaziju i društveno-jezički smer, trebalo bi u društvenom smeru nešto da se sazna o preduzetništvu, trebalo bi u osnovnoj školi, na građanskom vaspitanju nešto da se zna. Mi apsolutno nikakve dodane tačaka sa ekonomijom i sa preduzetništvom nismo imali kroz svih tih 12 godina osnovne i srednje škole. I smatram da je potrebno barem za sada u nekom početku, kroz neki izborni predmet, uvesti preduzetništvo kao eto neku edukaciju, da se neko malo usmeri, da vidi da li ga to interesuje, da bi možda upisao fakultet kao što je FON ili ekonomija, pa neki management marketing, ili bi ja to odmah posle srednje škole mogao da započne neki svoj biznis, ali ljudi nemaju nikakvih dodatnih tačaka dok se sami ne upuste i nemaju neki taj peer-to-peer education da nekako od drugara, prijatelja na internetu ili od konsultanata ili koga god, evo Karolina ima sjajan blog i sjajan biznis koji upravo to radi, da eto tako saznaju nešto o preduzetništvo da se možda upustu te vode. Mislim, naravno, nemaju svi preduzetnički duh i potrebno određeni rizik, određena onako, ja kažem, preduzetnici moraju malo da budu ludi, da se upustu sve to i da ulože nešto što znajući može da izgube, ali opet s druge strane, treba da znamo šta to radimo i koja je neka naša početna tačka i koja je naš cilj dok želimo da dođemo. Mislim da nam baš fali to znanje svima u Srbiji generalno, mislim da smo i dalje zaostali po tom pitanju. Hvala ti. Karolina, ajde onda da pitamo tebe, koliko je tih ludih, mislim tih odvažnih, tih koji shvataju da nešto ne znaju i onda dođu kod tebe. Jel više mama ili tata, momaka ili devojaka? Jel to teško naučiti ili može ipak? I jel kasno nekad ili ti možeš da opraviš svakoga kako da upravlja finansijama? Pa ja mislim da u životu generalno ni za šta nije što se učenja tiče kasno, tako da samo je tu stvar naše volje i tako da mislim da svako može da savlada i mislim da svi mi generalno imamo jednu ogromnu pogrešnu percepciju o finansijama da su finansije komplikovane. A finansije su zapravo prilično jednostavne, samo nekako stalno slušamo to komplikovano, a samo je možda trebalo malo da popričamo o tome kako smo mi zapravo izgradili odnos prema novcu i sličnom, da li smo mi od malih nogu nekako naučeni da zarađujemo ili samo slušamo kako da uštedimo, a da li nas je neko, evo kako je Filip rekao, šta je ono od obrazovnog sistema za sada, da što se toga tiče dobio o preduzetništvu. Ja bih se tu također nadovezala da sam, ja sam management i upravljanje preduzećem čak završila taj smer, ali ja sam najviše o preduzetništvu naučila kad sam bila mala i sa mojim roditeljima išla na pijacu. I kada ti treba da uhvatiš svakog klijenta i od da na pijaci i da ti nekako sa svojom robom se među ostalima izboriš da nešto prodaš, da bi posle kad vraćaš kući i mogla nešto da kupiš za taj dan kući, na primjer, što imaš. A onda kada slušamo o preduzetništvu, mislim da se dešava, dakle ima, meni je mnogo drago da sada u zadnjih par godina mnogo više priča o preduzetništvu i mnogo više ljudi naravno ide u tom pravcu, ali neki vide preduzetništvo kao beg od korporacija i slično, a po meni ne treba to niti da bude beg i slično, i u korporaciji može da se razvije preduzetnički i bilo ko može da ima preduzetnički pristup, i tako da to može da se i kombinuje, to je način da mi stvorimo dodatnu zaradu, dakle ne mora da se samo napusti radno mesto, treba da budemo kreativni kako ćemo i da zaradimo, ne samo naravno super je da mi gledamo kako možemo negde da optimizujemo budžet, da ne trošimo na nešto što nas ne isti
ispunjava i da onako se rasipa možda novac neprimetno, a eto sa druge strane da malo razvijemo, a to što si pitao da li muškarci i žene, to je zaista miks, možda je to nekad i do tog kruga ljudi u kom se ja krećem, ali mi smo imali neku biznis akademiju za žene, tako da apsolutno i žene su veoma zainteresovane. Takođe imam dosta klijenata koji su i muškarci, tako da svakog zanima i mladi se interesuju, tako da ja vidim tu pozitivni pomak i mnogo mi je drago da se generalno krenulo aktivno pričati i o preduzetništvu, a što je još možda i mnogo takođe bitnije, ja bih možda preduzetništvo povezala kao jedan deo finansijske pismenosti. To je sad jedno dobro pitanje, jer u finansijskoj pismenosti mi o mnogo stvari učimo i kako i da bolje upravljamo novcem sa jedne strane i kako i da zaradimo više, a preduzetništvo je jel da tu onda, ali sve se to prepliće. Pa, dobro, hvala ti na ovome, znači preduzetništvo i finansijska pismenost jesu povezani, ali ja sam, čini mi se, najviše me dotaklo to što si rekla da si najviše naučila od roditelja kad si bila mala. I to mi je odličan šlagvord, uključimo i Mariju. Marija, ti dolaziš iz banke, dakle, gde ima para nego u banci i gde su ljudi finansijski pismeni nego po bankama. Pa me interesuje šta vi kao Erste banka radite da edukujete mlade i stare o finansijskoj pismenosti i isto tako, ne manje, interesuje me šta ti kao mama jedne devojčice u osnovnoj školi radiš da pomogneš njoj da shvati taj apstraktni svet novca. Ćao, dakle, kao što si rekao, ja vodim program finansijske edukacije u Erste banci. I samo da ne bude da je neka vrsta reklame ili prodaje, ovaj program nema nikakve veze sa proizvodima i uslugama banke, isključivo radimo baš ovo o čemu ste pričali, šta sve treba da naučimo mi kao pojedinci, fizička lica ili mali biznisi da bismo bolje upravljali svojim financijama, da li opet kao lično ili za potrebe svog posla. Sad, ajde da prvo odgovorim na ovaj prvi deo pitanja. Šta radim, da kažemo, u ovom poslovnom delu, odnosno kao, da kažemo, bankarka, odnosno neko ko se bavi komunikacijama i edukacijom ljudi na ovu temu. Da kažem, pokušali smo da radimo mnogo toga i ranije je postalo različitih inicijativa i aktivnosti od predavanja, dešavanja, sponzorisanja različitih događaja, izdavanja članaka, ali onda smo shvatili da treba u stvari se objedini to sve i da na neki način imamo jedan celovit pristup ovoj temi, kao što je Karolina rekla, finansijske pismenosti, pa je pre... sada već još malo pa dve godine, znači u početkom 2019. godine pokrenut program finansijske edukacije banke, koji gde je noseća aktivnost jedna online platforma na koju mi redovno kačimo teme različitog tipa. Platforma se zove Erste Znali, trudili smo se da imenom doprinesemo njenoj vidljivosti i objašnjenju čemu se tu radi i pokušali smo da tu različitim temama predstavimo temu novca što je jednostavnije moguće. Znači, samim tim što je ona online, nije dakle namenjena mladima isključivo, ali pretpostavljamo da oni mladi duhom i svi oni koji su na svojim najčešće telefonima, računarima, će možda pristupati i učiti najviše iz tih materijala koji su tu objavljeni. Mislim, pored toga ima još različitih drugih aktivnosti koje, da ne spominjem sada sve, to možemo kasnije kada dođe ako budemo imali prilike, ali da kažem, pored toga što... Što, da, ali to možemo i kasnije, da, ajde pa, da nam ispričaš, da, ovo. Da kažem, ono što je važno je da kažem, ono što je Karolina rekla, to ima različitih tema od štednje, ali i ovu koju danas koju smo pričali, na primjer, i upravo to kako pokrećemo posao, šta su to neke osnove preduzetništva, šta su, ne znam, osnovne poslovne knjige koje treba da vodimo. Kažem, ima i taj deo koji je namenjen onima koji možda misle da se upuste eto, u te vode preduzetničke. Ako želite, mogu da vam pokažem sada ili kasnije, ali da kažem, vrlo je važno da upravo mislim da ovo je
tema finansijske edukacije nije nešto što može da se nauči na jednom izvoru. Ja kažem, kao što je Karolina rekla, mi moramo da o tome učimo svakodnevno iz života, iz primera, iz, mislim, od medija, osnovnog obrazovanja, ali i neformalno, da kažem, i kroz različite, ali na kraju i kroz život. Mislim, ovo je prosto tema gde moramo uvek da svuda čapnemo pomalo i da znanja koje imamo povezujemo i da se trudimo da napravimo jednu celinu. Što nas je Filip ubedio, čini mi se sve da od osnovne škole i srednje u tom finansijskom smislu nema ništa. Šta ti kao mama daš svojoj ćerki da čapne od tebe s obzirom da, eto. Da. Pa ne bih ja baš rekla da nema ništa, ali ajde da kažem da razumem potpuno Filipa i slažem se da ne možeš da dobiješ to od obrazovanja, ali ima neki delova programa gde se neke stvari obrađuju, ali se potpuno slažem da bi to trebalo više i da bi to trebalo nekako objediniti u sada da li neki izborni predmet ili neki cilj učenja, pa kroz različite predmete, da kažem, apsolutno se tu slažem, ali kažem, vodeći ovaj program, ja sam počela da neke stvari, to sam pričala na iskrenom, testiram na svom detetu, pošto je moja ćerka sada drugi razred osnovne škole, ali ja već evo 3 godine na njoj testiram i pokušavam da je uvodim u svet finansije i novca onako kako vidim da se to radi možda negde drugde. I kako, ali ne kažem, nije dobri primjer i kod nas, mislim, i neki i naš roditelji ili drugi neki, imali smo dobri primjer, ali ja sam se trudila da sa svojom ćerkom, na primjer, o novcu razgovaram otvoreno, uvek ovdje objašnjavam, da joj dajem nije neki mali džeparec u određenim, da ona može da raspolaže svojim budžetom, da tako kažem, da se zna šta može, šta nema, koliko nestaje para, gde idu one i tako, ali i da se sad možda vratim na ovu temu i na neki način ono što sam imala da je ne sputavam u tome, odnosno da je podsjećam da traži kako može sama da zaradi neki novčić, odnosno i da vidi da može nešto da postoji taj da se novac zarađuje, da se on ne dobija, nego da se zarađuje i da se onda pažljivo, odgovorno troši. Sad možemo i nekim primjerima da pričamo ako budemo imali vremena. Ja se nadam da ćemo večeras da pričamo baš o konkretnim stvarima. Filipe, reci mi, evo vi ste radili to istraživanje, daj nam neke brojke. Koliko mladih uopšte se drzne u taj svet preduzetništva i zašto ne više? Pa, ako bismo prvo pogledali brojke zaposlenosti i nezaposlenosti u opštem stanovništvu, 1/5 nezaposlenog stanovništva čine mladi ljudi. I što je već alarmantno, jer mi imamo ljude koji završe fakultet i koji jednostavno su ili na birovu ili nisu prijavljeni ili nisu zaposleni. A što se tiče brojki, odnosno, ne mogu sad to kažem brojkama, ali mogu da kažem u razlozima zašto mladi ne žele da se upuštaju u biznis, to je pre svega nedostatak početnog kapitala, koji sad nije toliki problem, jer vrlo lako možemo pristupiti kreditima i drugim načinima finansiranja, ali također tu je veliki strah od tog rizika i gubitka i nepoverenja u institucije, odnosno ko će mene da štiti kad se ja uputim u sve to i kako ću ja da smanjim rizik kada se uputim u sve to, ko će mene da oslobodi nekih dodatnih plaća, nekog poreza u prvom periodu, ko će meni da pomognu finansiranju komunalnih računa u tom prvom periodu za malo preduzeće i tako dalje. I još sad, da ne pričam koliko ima već, evo ne znam, tu je i znanje, također smo pričali o nedovoljnom podsticaju države i nerazvijenim preduzetničkim veštinama. Znači ja to su suštini ti problemi koje sam naveo i onda je to istraživanje sve te informacije obradilo, to je naši istraživači to obradili, onda su krili neke preporuke i sad neke preporuke se zasnivaju na nacionalne strategije za mlade i onda ona priča da treba postoji akcijni plan koji će da uveća davanja za projekte i programe koji se tiču edukacije mladih u preduzetništvu, ali također definiše i formiranje nekih novih zakona, na primjer da se mladi preduzetnik pravno registruje kao da postoji u zakonu priznat i onda će onda ima neke povlastice kao što je na primjer na oslobođenje poreza i doprinosa u prvih 12 mjeseci kako funkcioniše njegovo ili njeno preduzeće
ili je to oslobađanje trećinkovanih računa, pa onda ako još idemo u neko socijalno preduzetništvo, znači kada se zapošljavaju neki pripadnici nekih socijalnih grupa, da tu onda ide još nekih oslobođenja, plaćanje porez doprinosa, 50% porez doprinosa na svakog mladog socijalnog preduzetnika u preduzeću i tako dalje. Znači, brojne su tu preporuke, ali opet je tu glavni problem država i zašto država nama nedovoljno pomaže, zašto nas nedovoljno ne relaksira i ne ohrabruje. Jer ja mislim da država na taj način treba da investira u mladu osobu, jer kako ćemo mi da, kao hipotetički kao država, da dobijamo od mlade osobe, ako mi njoj ne damo neke povlastice, mi tu budemo malo na gubitku, dok se ona ne razvije kao preduzetnik. Ovako imamo gomilu mladih ljudi koji nemaju novca, želje, volje i znanja da se u bilo šta upuste. I onda su, eto tako, ili rade na crno, ili freelancuju preko interneta, pa su tu sad onda lupili ovaj porez, pa će onda sad svi da otvaraju, pretpostavljam, neke svoje preduzeće kako da bi manji porez plaća kada mležu pare, pa će onda da naglo skoči broj mladih preduzetnika, pa će država tako da se hvali kako smo mi sad napredovali, a zapravo smo nekom tom taktikom i pritisli mlade da otvara neke svoje agencije, jer smo rekli da ako freelancuju da ćemo da ih oporezujemo sa 50%. Mislim, to su neke sad sulude stvari, ali prosti i jednostavni su mehanizmi kako da svi ti problemi reše, samo je potrebno još i volja donosioca odluka da se ti problemi stvarno krenu da se rešavaju. Eto, nekako tako. Mislim, istraživanje je baš dobro, ja mogu da pustim i link, pa sad ne znam kako možete prosim. Podelit će Filip link u komentarima na naš live, a vi naravno, kao i uvek, ostavite neko pitanje ako budete imali, bilo za Mariju, bilo za Filipa, bilo za Karolinu. Ali, evo, sad ti, kako da kažem, nekako deluje iz ovoga što si nam rekao da su mladi u velikoj meri izbunjeni. Gde da počnu? Da li imaju znanja? Da li imaju poverenje u državu? Da li imaju neku sigurnost koja dolazi od institucije? Da li imaju neku podršku? A malo pre si rekao kako, eto, mi živimo u socijalizmu i dalje, to jest u mindsetu socijalizma, gde sve vreme očekujemo od države. Te dve stvari se malo kose. Dakle, ne možemo sada da očekujemo samo od države nešto. I hoću sada da probam, ako se Karolina složi i ako pristane na ovo malo freestylovanje. Karolina, evo, imaš pred sobom jednu vrlo odgovornu mladu osobu. Filip je još malo završio fakultet. Šta bi ti njemu savjetovalo ovako da on dođe kod tebe i da kaže, ej, slušaj, ja hoću da krenem nešto svoje, nemam vezu, nemam, ne znam, teču da me zaposli negde, hoću svojim znanjem i svojim radom da počnem nešto. Šta bi prošli vi zajedno? Šta bi ti otprilike gađala da mu pomogneš da se finansijski, kako da kažemo, samostali? A Marija, ti se samo smeškaj, pitaću i tebe šta sve možeš ti da mu ponudiš ispred banke kao mladoj osobi. Ne, nego, izvini, možda delego je, apsolutno ono, slušam i smeškam se zato što odobravam, mislim. Super, ne, šalim se, samo se ti pripremi. Čim Karolina objasni ovaj know-how deo, onda ćemo s tobom na ovo konkretno. Ništa, ne brini, Filipe, sjajno, do kraja ove emisije imaš biznis plan i razvijaš svoju firmu. Odlično. Sa Filipom dogovorimo biznis, Marija nas uputi na najbolje načine finansiranja, vi nas ispromovišete kako da se predstavimo najbolje. I sledećeg godina. Da, eto, već za 10 dana. Ne, ali ozbiljno, šta biste prošli, evo, da neka mlada osoba dođe i kaže, evo, ja bih da probam. Šta su neke ključne tačke koje moramo da prođemo? I mislim da se to negde vraća u tu priču o kurikulumu. Šta je to što bi trebalo da je Filip već dobio, a nije? Jer ne možemo svi da završavamo ekonomiju i fond da bismo mogli da, eto. Mislim da ovo što si pitao Filipa, da je jedno jako dobro pitanje, jako jedna zapažanje, i mislim da je to uglavnom možda i nešto što se provlači, ne samo kod mladih, nego generalno možda kod stanovništva. Sa jedne strane, kako smo mi mogli da imamo jaču podršku i države i tako dalje, možda neke labavije pojave. Naprimjer, da postoji kao u nekim zemljama da do određenog nekog minimalnog iznosa, da li će to biti 15.000
20.000 minimalno koliko zaradiš, ali da za to ne treba da otvoriš firmu i da se to ne oporezuje. Čini mi se da se o takvim stvarima i priča u zadnje vreme i kod nas sve više, tako da bi to bilo, tako nešto bi bilo idealno da vidimo, ali sa druge strane, moj baš razlog zašto ja volim preduzetništvo, zato što ti kad uđeš u preduzetništvo, dosta se suočiš upravo sa ovom drugom stranom sebe, kada shvatiš da, ok, ja shvatam da ne mogu da računam na sistem kao takav. I hajde da vidim šta ja mogu da uradim za sebe i za okruženje. I tako da bi to bilo ono što je bilo meni uvek pitanje i, na primjer, Filipu kao prvo bih naravno pitala šta je njegov finansijski izazov i šta bi on zapravo najviše volio i šta ga sprečava u tome i šta bi mogao već sada da uradi. I rado ću i da poslušam to. I sad ja treba da dam odgovor. Mi možemo da radimo i live test kako ide ovaj priča o tome. Da. Dobro, pazi. Pa mislim... Ako ste vi raspoloženi, ako možete, ja sam za, ali bih zaista volio da vidim te kontrolne tačke, zato što siguran sam da će i emisiju videti dosta mladih ljudi, vidjet će i dosta edukatora, nastavnika, koji će onda možda želeti da o tome pričaju na svojim časovima. Marija, izvoli, nisam htjela da te prekinem. Ja samo moram nešto da se ubacim. Slušajući Filipa i Karolinu, nekako mi se čini da preskačemo jedan korak, veoma važan. Vi pričate tome mladi da poreze, da ih država oslobodi, ili da kako da to bolje, da registruje, znači kažem, meni se koliko mladih zna oko poreske politike i koja je poreska politika primenjiva na njih, kako da otvore to preduzeće, kako da formiraju cenu svog proizvoda ili usluge, kako da prodaju to, kako da naprave to, da li oni zarađuju od toga ili su u gubitku. Mislim, prosto mi se čini da tu ima dosta ovih prethodnog, ovo o čemu smo možda na početku što je Filip rekao, da kažem, nije nama možda taj neki naš formalni sistem obrazovanja, svakako nije, a da li, mislim, najvećem broju, jel da, ljudi nije, ali opet, da li smo imali prilike na nekim drugim mestima da saznamo na koji način možemo da bilo šta krenemo. Možemo od ovoga, lepo je, ti želiš da budeš preduzetnik, mislim, sjajno, želiš da se boriš za sebe, da radiš nešto što voliš, da od toga živiš i zarađuješ, ali ipak tu ima nekoliko koraka koje treba ispoštovati, koje da bi ti uspeo, a ne olupao se i odustao i nikad više ne ušao u to, da moraš da znaš šta sve na tom putu te čeka. Rekla bih, super. Da to je ovaj deo oko finansijske edukacije. Da super, treba da se zamisli situaciju da ti se ćerka pojavila i rekla, mama, ja hoću budem preduzetnica. Koje su stvari koje bi ti nju pitala? Da, super, eto, zato smo te zvali. Šta si ti njoj rekla, ono, da je razuveriš ili da proveriš da li ćeš da uložiš u njenu preduzetničku avanturu? Da. Pa evo, mislim, ona je mala, jel da, nije, da kažem, ono, u tom smislu, ali evo, šta sam ja prvo kao roditelj se susrela, to sam sa Karolinom pričala, da sam morala da suzbijem svoju potrebu, da je nekako sputam na neki način, kad je moja ćerka uzela da bere neko cveće po parku ili neke crteže da iznosi i da prodaje svuda, mene je bilo blam. Ja sam bila, zašto ona to radi? Mislim, kako ja sada da njoj objasnim da ne treba da ide da cima ljude po parku, hoćete da kupite. A onda sam kao, pa sam u prvoj tom naletu, kad je ona neko cveće raširila i počela, ja sam došla i rekao, koliko je to cveće? Ona neka 20 dinara, koja ti 200 dinara daj svo cveće. Idi se igraj s decom, razumiješ. A onda sam posle shvatila da je u stvari jako važno praviti takve male korake, da ona tako uči da neka roba ima kupca, da neka roba nema kupca, da je tržište možda prezasićeno cvećem, kako da formira cenu da kupi i tako različite druge stvari. Aha, u jednom trenutku je shvatila da je tu gde sedi nije baš prometno, pa je otišla ispred Maksija, pa je znači naučila i da je važno pozicioniranje, jel da, gde ti je roba. Pa brdo tih nekih stvari koje ona tako naučila, onda sledeći njen, kada je rasprodala to cveće i počela druga deca zvala prodaju po parku cveće i više nismo znali šta ćemo od tih bugetića, yeah.
Najavila se konkurencija, onda je Ora odlučila da promeni robu. Pa je ne znam šta radila, pa smo došli do figurice od plastelina. Pa je onda počela da pravi figurice od plastelina, da ih prodaje. Pa je prodala u jednom trenutku jako brzo. Ali onda shvatila da ona više novca uložila u taj plastelin, nego što je sve figurice prodala. Pa je tako vremenom to ona me... I na kraju je počela prodaje uslugu da uči drugu decu da prave figurice od plastelina. Tako da se bavi sad konsultantskim radom. Ali, ali, da kažem, te su neki koraci. Meni je bilo stvarno teško. U prvom momentu mi je bilo onako kao, zašto, dete to pomisli, šta će ljudi pomisliti. Te prosi da ne, i ostale fore tog tipa. Ne, nego kao jao, pa znaš ono to, ali onda sam posle shvatila da je to deo njene em prirode njenog i njenog učenja, njenog procesa njenog učenja. I to sam evo kao roditelj savladala na neki način, ali mislim da puno ima tu koraka i treba, mislim, potpuno se slažem da neki deo u formalnom obrazovanju treba da postoji ovo. Da ti krećeš od koraka jedan od toga šta je tvoja biznis ideja. Pa jel znaš da je sročiš, znaš da je predstaviš, pa jel ona postoji već negde. Da kažem, da uradiš sve te neke korake koji će dovesti do toga da ti se baviš porezima i na koji način možeš da svoj porez, da kažem, da apliciraš za smanjenje ili za neku beneficiju koja možda i postoji, a ti ne znaš. Znači, to mi je, mislim da je taj veliki put do toga da mi kao društvo stvarno treba da time počnemo se bavimo više, da moramo na te neki način da gradimo, jer dugo nismo to radili, da gradimo da ljudi mogu da zarađuju sami. Ne znam još nešto ako imaš da pitaš. Meni je. Imam ja još svašta da vas pitam. Filipe, imate li vi u svojim preporukama kao KOMS prema Ministarstvu omladine i sporta neke preporuke koje se tiču upravo toga, promene u smislu obrazovanja, da neka mlada osoba sada može da nauči stvarno te neke stvari, da eto jednoj, nekom budućem Filipu bude lakše nego što je sada tebi, meni ili nekome? Da, jasno. Pa mi imamo bukvalno konkretnu preporuku koja kaže da je potrebno uvesti predmet preduzetništvo kao obavezan predmet u svim srednjim školama i na određenim fakultetima. U prevodu, mlada osoba kada završi 8. razred osnovne i kada se odluči da li će da upiše ekonomsku školu ili gimnaziju, u ekonomskoj će već nešto naučiti o preduzetništvu, u gimnaziji neće ništa. Mlada osoba, ja mislim da nakon 8. razreda i dalje nije svesna svog preduzetničkog duha, odnosno da li će se baviti tim ili neće. I automatski ako odabere gimnaziju ili medicinsku školu ili neku stručnu školu koja se ne bavi ekonomijom i preduzetništvom, ona automatski već gubi na velikom delu svoje ličnosti, to je svog obrazovanja što se tiče preduzetništva. Ako odu ekonomsku, imaće neku bazu i neku osnovu. Samim tim, ova preporuka kaže da je potrebno uvesti jedan obavezan, možda u jednoj godini, možda to bude u trećoj, četvrtoj godini, kao jednom nedeljno svima predmet, možda, kao što sam rekao, u početku bude obavezan, ali je preporuka kaže da je potrebno uvesti predmet u srednje škole. Sve, a ne samo u ekonomske ili druge stručne škole koje se bave ekonomijom. Tako da, eto, jedna prosta preporuka. Sad nije toliko upućen ministarstvo omladine i sporta, više ministarstvo prosvete, ali ono mogu, mislim, svakako su ministarstva trebalo bi da sarađuje jedni s drugima. Tako da, eto, to je KOMS direktno, javno i otvoreno uputio ministarstvima. Ja sam jako ponosan. A Milane, da li ti kao nastavnik to misliš da neko ko se bavi obrazovanjem, da li misliš da mladi ljudi može da se doda još jedan predmet na postojeći kurikulum? Mislim, ne kažem da ne može daleko od toga. Sad moram da suzbijem svoju želju kao neki predmet. Da kažem, ja mislim da apsolutno da ovo treba da se radi u školi daleko od toga, nego samo mi reci kako, gledam iz perspektive đaka. Znaš, koliko će đaci biti suzbiću svoju potrebu. Da, suzbiću svoju potrebu da kao, znaš, oni profi voditelji kažem ja ovde postavljam pitanja, ali stvarno ja želim da ovo bude razgovor i svestan sam da sam jedini nastavnik u ovoj priči. Vidi, ono što će ti verovatno većina nastavnika reći je ja kao još jedan predmet, ja Hriste Bože, dokle više. Ali razlog zašto je tako nešto komplikovano uvoditi u formalni sistem je što ti prvo moraš da edukuješ nastavnike. Ja nisam siguran da bih ja da me Filip pozvao pre emisije i rekao Bilanče, jel možeš ti mene da posavetuješ kako se otvara firma i zašto ja moram da plaćam PDV i
koliki bi mi bili doprinosi za mene, evo, ko krenem sam ono, u neki posao, ja to ne bih znao. I znam da većina mojih kolega to isto ne zna. Dakle, ne možeš samo reći te ajmo predmet, razumeš, to ne ide tako. Dakle, nastavnicima treba osnaženje da bi tako nešto moglo. A s druge strane, zanimljivo, jedan od ovih izbornih predmeta u srednjim školama je upravo predmet biznis i poslovanje ili tako nešto. Možda je to prilika. Filipe, vidim da si hteo nešto, uključi se, nastavit ću. Pa ne, eto, samo digresija. Mislim, generalno, veliki problem našeg društvene zaposlenosti, ljudi sa diploma fakulteta koji su zaposleni. Zašto pričamo o edukaciji postojećih nastavnika? Zašto se ne bi napravila situacija u kojoj mi gomilu ljudi koji imamo na birovu sa diplomom ili master diplomom ekonomskog fakulteta, zašto njima ne bismo dali priliku da se bar, eto, pokažu kao prosvetni radnici i da oni budu zaduženi za edukaciju, znači da prenesu svoje stečeno znanje koje su diplomom potvrdili u školama i da kažu sad ćemo mi da predajemo i da nekako malo učimo neke osnove ekonomije, neke osnove biznisa i preduzetništva, da to prenesemo to znanje mladima. Ne da tu je taj drugi deo. Tu je taj drugi deo. Znaš, moji učenici u srednjoj školi svakog dana imaju po 7 časova. I kada im kažeš, slušaj, sad ćete dva put nedeljno imati 8 časova, ja mislim da svaki put strahujem da će neko da me linčuje. Ako ne, grebaće mi kola ključevima. Zato što, znaš, ti mladi ljudi isto moraju i da izađu, moraju da nađu dečka, devojku, moraju da... milion nekih stvari koje nisu samo škola. I mislim da uvođenje još predmeta možda nije rešenje. Koliko je rešenje iskoristiti neke stvari koje zakon već dozvolio. Naprimer, ne znam da li si istraživao i da li ste to upoznati u Komsoli, svaka škola ima pravo da otvori učeničku zadrugu. Što znači da učenici uredno mogu da rade u njoj, da osmišljaju svoje proizvode, da prodaju svoje proizvode i tako dalje. U Americi na Fulbrightu, recimo, sam video da najobičnije javne škole, dakle ne ono privatna škola pa sad se vrti ogroman novac u njoj, nego javne škole, imaju, na primer, svoj makerspace. I ako treba da se kupi novi 3D štampač ili CNC mašina ili laserski sekač ili nešto, škola za to nema para. Ali, vi uzmite, organizujte se kao sekcija, ponudite nekoj lokalnoj firmi da im napravite pločice za vrata, napravite im idejno rešenje i recite im koliko to košta. I svaka firma će radije to platiti srednjoj školi i deci, nego nekoj sada firmi koja je ono NN. I mislim da to funkcioniše jako lepo. Mi smo recimo kao grupa, kad smo to videli, naručili majice i tačno smo tražili kakve, od koliko pamuka, koliko debele, šta da piše, kojim slovima. Klinci su to pravili, ja sam video svojim očima, i klinci su nam to isto tako isporučili kao gotov proizvod. I mi smo to platili za nijansu manje nego što bi to koštalo u trgovini, ali smo želeli da damo njima, a ne nekom velikom lancu trgovine, zato što, eto, prosto na taj način smo podržavali njihovo preduzetništvo. I onda sam otkrio da oni idu na sajmove, da organizuju izložbe, da nude to roditeljima pred roditeljske sastanke, da prezentuju sve ono što oni mogu od usluga i da na taj način održavaju ne samo makerspace, nego i svoje novine koje izlaze 4 puta godišnje, štampaju se ono uredno kao i naše novine, i da to zapravo može, da to ima smisla. I sve je potpuno legalno, ništa nije, i mislim da mi za to već imamo zakonsku osnovu, samo nam i nama starijima malo fali taj preduzetnički duh. I sad ću tu da, čini mi se, napravim jedan prelaz na Karolinu i da je pitam za onu lepu knjigu koja stoji tamo sa njene leve, a sa moje desne strane, jer mislim da... mnogo gubimo vremena ako čekamo da nešto prođe kroz formalni sistem. Možda možemo i sami nešto da uradimo, i ona je smislila jednu super varijantu kako o tome možemo da učimo. Ja ću rado predstaviti beležnicu, a sam htela da se nadovežem baš na ovo što si rekao. Molim te. Što se tiče inače i obrazovanja, naravno ja nisam u formalnom obrazovanju u tom smislu, ali mi se čini nekako da je možda super opcija ako se nađe način kako da mi povežemo sistem
civilni sektor i privatni sektor, da možda budu neke te vannastavne aktivnosti koje nisu obavezne, nego ako neko želi da ih naravno pohađa. Ono što se meni čini tu također jako važno, da tu nekako bilo ko ko uči dolazi u kontakt, pored teorije, sa ljudima zaista iz prakse, ko će njima da ispriča ne samo teoriju, nego ono što je zaista tamo negde napolju prošlo. Jer ovo, na primjer, recimo za zadrugu, baš ću rado da ispitam malo detaljnije. Mnogo me zanima, to je sve super da će se to naplatiti, ali mene kao preduzetnika i neko ko zarađuje sam svoj hleb, zanima kako će ti učenici koji su tamo učestvovali u izradi bilo kojih predmeta izvući na kraju pare iz toga i koliko poreza će platiti i da li na koji način će 20 učenika ili je to, znači to su neka ona pitanja koja po meni opet se vraćamo da je, to je po meni super model, ali pitanje je da li je to model koji reflektuje stvarno preduzetništvo danas, jer ti da bi zadrugu inače otvorio, uglavnom je to udruživanje, a puno ljudi u jednoj firmi, uglavnom sa puno osnivača, najčešće ipak većina ljudi sam ulazi u preduzetništvo. I tako da je to, ima to svoje i za i protiv, tako da, ali super je da se pokreću te inicijative po meni. A što se tiče onoga šta mi možemo da uradimo, da li ćete vi napraviti neku, svako ovo što ću ja sad kratko samo da vam predstavim, to bilo ko i sebi može da uradi ili na kraju krajeva, ono što je važno da vi beležite svoje finansije. I pre nego što bismo mi pričali, ja sa svim preduzetnicima inače naglašavam to i u svim radionicama naglašavam da mi prvo moramo da budemo u kontaktu sa našim ličnim finansijama. Jer ne postojimo mi zbog našeg biznisa, nego biznis zbog nas. Dakle, to treba da ima neku svrhu. I ono što, dakle, kao što ovde u beležnici, na primjer, imate, sad ću da vidim da li mogu, da li će se videti to na kameri. Zapravo jedna jako korisna stvar što svi mi možemo da uradimo, to se zove naša neto vrednost. Koliko mi zapravo imamo, naša imovina, naši dugovi, sve da popišemo, uopšte da znamo. Dakle, svu imovinu da popišemo, sve naše dugove i od imovine oduzmete dugove i dobit ćete jedan broj. To je vaša polazna osnova. To je zapravo ono sa čim mi krenemo. I onda postavite ciljeve. Znači, mi ciljeve treba, jel da, konkretne da postavimo. Da li mi želimo da otplatimo neki kredit, da li želimo da odvojimo novac za pokretanje biznisa, jel da, neko želi da stvori neku zlatnu rezervu. I tu treba veoma konkretno također da budemo, da koliko mi tačno novca želimo da odvojimo, jer tu se, čini mi se da ono što se u praksi dešava, da mi kažemo ok, želimo više novca ili slično, a mi zapravo ne znamo, nismo izračunali koliko je nama novca potrebno da bismo mi imali onu mesečnu konstrukciju koja je nama u redu. I to je jako važno. Znači, i ovakva neka svešćica, bilo ko može da sebi to i napravi, i onda napravite grupu prihoda, grupe vaših troškova i sa tim se već može krenuti i u osnovnoj, srednjoj školi, već može i sa džeparcem da se krene, a posle naravno kad odrastemo, onda samo ono što smo mi naučili od drugih da dobijamo, pa kako mi sad i da zaradimo. Ali bitno je da mi znamo. Da. Ja se potpuno slažem s Karolinom, ovo što je ona rekla, da se lične financije prenose na poslovne, naročito ako radimo, i mislim da ovo što kaže Karolina, znači, to mora da bude deo našeg obrazovnog sistema. Znači, deca moraju da uče to u osnovnoj školi, na koji način se novac stiče, na koji način se novac raspoređuje, da vode računa o svojim troškovima, da postave cilj u smislu ako žele da kupe neku igračku, na koji način da će doći do nje, koliko ona košta, da li je cena te igračke adekvatna, odnosno da li može da se to, rekažem, cena i vrednost u stvari, da li ta igračka, rekažem, oni to
to potpuno se slaže, treba da uče od malih nogu, od roditelja, od kuće, kroz obrazovni sistem, da uče te neke korake da bi došli do preduzetništva, to što kaže Filip, u srednjoj školi, super, kada već imaju neka osnovna finansijska znanja, znaju možda kako funkcioniše sistem novca, da onda mogu i da rade na tome kako oni lično mogu da se ostvare i da žive od toga što će raditi. Eto, ja sam uveren, lepa sveščica i pogledat ćete, jer nije ovo nikakva plaćena reklama, ja stvarno mislim da je to korisno. A Karolina vam je spremila i fajlove koje možete, ako ne želite baš knjigu da koristite, možete da skinete, pa ću zamoliti, ona će to da zakači u komentare. A zamolio bih tebe, Marija, da nam pokažeš, jer mislim, ova emisija najviše govori i komunicira sa nastavnicima i učiteljima. Da li bi mogla podeliš ekran i da nam pokažeš šta sve to od materijala ima na toj vašoj platformi, jer ste znali? Jer mislim da bi neko ko je iz svega ovoga shvatio da može nešto da unese u čas, bio zahvalan da vidi, evo imamo materijale, možda mogu da pričam sa učenicima kroz matematiku, kroz građansko, kroz možda časodeljenskog starešine i tako dalje. A dok se ti spremaš, samo ostao sam, čini mi se, dužan Karolini odgovor za ove zadruge. Recimo, meni je bilo fascinantno kao kako se vade pare, kako učenik bude nagrađen za to što je radio. Te stvari se mere. I ako se mere, i ti znaš da u Americi ljudi jako vode računa gde je novac otišao, plati se ekskurzija, plati se neko edukativno putovanje, neke stvari koje mi svakako plaćamo i koje škola ima pravo da uradi. Tako da, postoje načini, samo je pitanje, ili da se plati udžbenik, ili da se kupi knjiga, ili bilo šta takvo, to nisu veliki novci, da se razumemo, i nisu stalni, ali nađe se načina i potpuno su legalni da učenici budu nagrađeni i da njihov trud bude valorizovan. Marija, hteo bih da vidimo... Ja ako mogu... Da. Molim te, da, ajde, da, okej. Ja bih da bude zaista prava razmena mišljenja. Ja tu moram da se ne složim, inače, moje, dakle, preduzetničko mišljenje jeste da to je jedan način rada koji je meni super, ali to nije pravi preduzetnički, meni to najviše liči na kompenzaciju koja je na našim prostorima inače jako zastupljena, da neću dobiti keš. Imati keš je jedna stvar. Znači, to je, novac je kontrola i to svi treba da znamo. Znači, novac je moć i kontrola, ali to kad je u tvojoj ruci, onda ti radiš sa njim šta želiš. Kada ovaj koncept koji si rekao je super, za jedan način rada, ali to nije ona sloboda finansijska i nije onaj deo koji ja mnogo zastupam, da kako mi zaista zaradimo živi keš. To je ono što ja zastupam. Ispravno i hvala ti što si deo obrazovnog procesa. Da. Dakle, ja to shvatam kao deo obrazovnog procesa gde se vežba ovo što možda se uči, a ne zarađuje baš skroz. Je li tako, Milane? Pa vidi, znaš šta, razumem Karolinu kada ovo kaže. Me čujete? Ja te čujem, Marija. Ali Milana se izgubio. Ja sam se izgubio, ne znam zašto. Dobro. Sad ćemo da rešimo. Kod Karoline, ja shvatam to kao deo obrazovnog procesa. Meni je to nekako vežbaju, to je ovaj deo formalnog obrazovanja u stvari. Oni ono što možda uče, malo provežbaju kao praktičan rad. Ne, to je super, baš kao proces, apsolutno. Jesi čujem sad? Eto. Da? Jel može, Milane? Da, pa oprema će do kraja 2020. će da oprema da me zezu, u 2021. bit će bolje, ali da, razumem Karolinin komentar i ona je sasvim u pravu. Kada meni daš dinar, ja imam kontrolu nad tim dinarom, a ne kao ti ćeš mi dati koliko ti odrediš i zašto ti misliš da treba. Ali mislim da čak ni takvih stvari po našim školama u formalnom obrazovanju
nema, a za njih ne treba ništa da se promeni, već postoji zakonska osnova da se nešto desi. Na kraju krajeva postoje studentske zadruge gde možeš da otvoriš i račun i da platiš i da imaš radnu knjižicu od 18. godine i tako dalje. Ali hajde da se vratimo na Mariju, hteo bih, vidim da je podelila ekran, da pogledamo šta sve imamo od materijala na ovom i šta možda nastavnik može da iskoristi. Dobro, nešto nastavnike, nešto je za mlade ljude. Hajde da vidimo. Kažem, ideje, zamišljeno je da imaš više edukativnih kurseva koje možeš da prolaziš njihove kroz materijale i na kraju imaš test da proveriš svoje znanje. Ovde bih istakla ovu temu gde je upravo ovo što pričamo, ovaj deo kada mi pokušavamo srednjoškolcima da objasnimo šta se sve dešava u svetu financija, odnosno kako oni mogu da svojim novcem upravljaju, da vode računa, da postavljaju finansijske ciljeve, da na neki način shvate kako to funkcioniše i kako mogu da novac nije neograničen i kako funkcionišu, na primjer, njihovi roditelji. A ovaj drugi deo koji je možda za danas zanimljiviji je, na primjer, ovaj tu još upravo za koji dan ćemo imati i kako se piše biznis plan, ali ovo je nešto što isto mogu da mladi ljudi koji razmišljaju o ovoj temi da pogledaju kako mogu da se registruju kao preduzetnici, koje su to ključne njihove dokumenta, odnosno izveštaje koje treba da sastavljaju, da imaju i kako da ostanu bezbedni. Mi kažemo, ova platforma je resurs, stvarno ima svačega, različitih tema, pokušali smo da to predstavimo ne tipičnim bankarskim jezikom, nego baš kako bi onda ljudi pričali jedni drugima o tome, neko ko zna više pa bi pokušao da podeli to sa svojim prijateljima, ali pošto nam je tema mladi preduzetnici, ja moram da podelim i svoje iskustvo sa vama, moje saradnje sa sjajnim mladim preduzetnicima, influencerima, youtuberima, s kojima sam sarađivala upravo na finansijskoj edukaciji. I oni su delili sa nama šta je njima bilo kad su počinjali, kako oni da naplate taj svoj rad i tu svoje da kažem, znanje, svoj uticaj. Da su se isto susretali s neverovatnim stvarima, na primjer, to je bilo kako oni sada, ok, njima je YouTube dao neku monetizaciju njihovih pregleda, njihovih videa, ali oni pojma nemaju račun u banci, oni ne znaju kako da to podignu. Tako da je bilo tu dosta zanimljivosti i upravo smo pokušali da radimo na taj, ove godine smo se dosta posvetili tome da se nekim angažovanim mladim YouTuberima, influencerima, radimo ovu temu, baš pokušaj da im prenesemo kroz njihove medije mladima od toga kako da štede, da li se stvari kupuju, kako da se odgovorno odnose prema novcu, do toga kako treba da funkcionira, kako bi mogli da uđu u vode preduzetnika. Eto. Tako da na neki način mislim da je ovo što smo pričali, taj proces edukacije ozbiljan, da od osnovnog obrazovanja moramo da počnemo, naravno srednjoškolskog i ne pričam više fakultetskog, ali i od kuće i kroz sve dostupne kanale, da osvestimo da je briga o financijama i naše znanje o financijama i veštine upravljanja financijama su podjednako važni kao, sad ćemo Milan ubiti, kao srpski, kao pravopis, jer ako ti ne znaš ništa novce, nije važno kao srpski, kao pravopis. Da se razumemo. Dok ne napravite igricu kao što je Vučilo, nemoj da se javljaš za pravopis. Kako da ti kažem, ako ne znaš proizvode finansijske, kako ćeš da funkcionišeš u modernom svijetu? Tako da, evo, ja ću podržati Mariju. Slažemo se. Filipe, podrži me. Sad koga ću na koju ću stranu, ja bih pre podržao Mariju na stranu. Opet ćemo se vratiti na početak i mislim da je ovo sjajan vid neformalne edukacije mladih. Kad već, kao što si rekao, kad je veća škola previše, svega previše, ali ja sam mogu da se smanje časovi matematike, šta će nam toliko matematike u školi, iskreno, čak i na društvenom smeru. Da se lepo... Je bitno su za financije, ispostavit će se da je bitno za financije. Jeste, kako nije, mislim, ja vam učim ukus matematike na fonu, ali suština jeste da... Šta će meni ovoliko matematike?
Tako da, Marija, mislim, mene ova ideja, ja kad sam vidio Erste, mislim, to me prvo povuklo pažnju, jer opet i onda dolazimo do pravopisa i do Milana. Milane, kako reaguješ na ovo Erste znali? Kako da ti kažem, Erste banka ima najbolji marketing na svetu, oni znaju da ti smeste naziv svoje banke u apsolutno svaku stvar, ali da, bio je taj jedan program Superste koji je meni promenio život i mogli bismo i o tome da pričamo, od 2015. do danas. Taj program je zapravo inicirao da ja pokrenem nevladinu organizaciju i da eto, to je bio moj način da ne budem samo nastavnik srpskog, nego i nastavnik, mentor svojim učenicima i evo, 5 godina kasnije gde smo stigli. I hvala vam na tome, hvala vam što iz različitih uglova promišljate šta je sve to obrazovanju potrebno. I ovo jeste bila jedna atipična epizoda za kraj godine, ali ja mislim da ona na najbolji način dokazuje da obrazovanju treba pomoć i da tom obrazovanju pomoć ne treba da stiže samo od nastavnika i ne samo od roditelja, nego da imamo divne i ogromne kapacitete u mladima, kao što je Filip i kao što su mnogi u Komsu, da imamo odlične kapacitete u institucijama koje nisu samo država, dakle evo jedna banka koja kao želi da učestvuje, a ne samo da proda i da nešto. I imamo i mlade stručnjake i stručnjakinje kao što je Karolina, koji su tu da ipak ono nešto što smo možda preskočili, jer iskreno nije nam svima ni zanimljivo sve uvek, nego možda naknadno posle osnovne i srednje škole shvatimo da nam treba još neko znanje, da se sve to može nadoknaditi i da sve to može da postane deo našeg života ako smo spremni da celog života ulažemo u sebe kroz učenje. I hvala vam na tome i hvala vam što ste bili moji gosti u ovoj epizodi Znanje da ne baguje. Hvala na pozivu. Hvala Milane, ja sam... Srećni praznici. Srećni praznici, ja sam sada... Aha, je li to odjava bila, Milana, ili možda... Ne, nije, komentar? Nije bila odjava. Ja sam želeo zapravo da čujem neku vašu poruku, šta biste vi nastavnicima i učenicima poručili na kraju ove pandemije. Ja se nadam da joj je kraj i ove 2020. godine koja, ono, bila ne ponovila se. Dobro, sad ću da prozivam. Ja Karolina, ti! Možda... Evo, meni je, što se ti, ja bih rekla da, da bih pozvala sve zapravo da ispitate vaše uverenje o novcu i odakle se ona došla, da li mogu da se menjaju i koliko bi to moglo da utiče na finansijsku konstrukciju svih nas. I podelila sam ovde jedan link gde kada se prijavite na mailing listu dobit ćete kalendar štednje i tabelu za beleženje finansija, praktično sve što je i u finansijskoj beležnici, kako da beležite svaki dan, mesečno, da postavite ciljeve i da napravite jedan jednostavan finansijski plan. Eto, da ne trebamo mi da računamo, tabela će da računa umjesto nas. Tako da, da samo budete otvoreni, da finansije ne moraju da budu komplikovane i da slobodno da se pratimo i da se podržavamo. Tako da ako nekome to treba podrška sa moje strane, uvek se... Hvala ti, Karolina. Filipe, jel ti imaš neku poruku za kraj? Ja sam se suštini malo pre već tehnički odjavio, ali samo bih poručio svima koji nas gledaju da prate rad Komsa, mladi da prate rad Komsa. Oni stari, ali mladi mogu da pogledaju istraživanje koje je objavljeno prekjuče. Baš je opširno, ali je odlično i koncizno, ima sjajne preporuke, sjajne podatke. I takođe da pokušamo da ohrabrimo mlade, da ih učinimo malo ludim, kao što sam rekao na početku, da eto, mogu da steknu neku inicijativu i žari, da se upuste u nešto i da ne čekaju samo da im padne neki posao s neba ili da neki tetka teča uvijek sredi neku poziciju, već da sami malo grubamo, da se sami borimo, da nešto napravimo u sebi, neki život, neku budućnost. Eto. Marija? Pa ja bih za kraj svima koji nas prate, što nastavnicima, što mladim ljudima ili svima koji se tako osjećamo, poručila da traže znanje i da dele znanje. Jer mislim da se samo tako znanje uvećava u stvari.
mislim da je tema koju smo danas dotakli, finansijske edukacije i, i svega ovoga, mnogo važna i da, nažalost, nije toliko, nismo svesni koliko je bitna i koliko je bitna za naš lični uspeh i uspeh našeg društva. Svima još jednom što ste bili tu i hvala vama što ste nas pratili i bili uz nas cele ove godine. Nadam se da smo vam na neki način pomogli i možda malo olakšali da bar četvrtkom uveče razmišljate o drugačijem i boljem obrazovanju i nadam se da ćemo se videti u 2021. godini, a u svakom slučaju naš mail znanjedanebaguje@gmail.com je tu za vas i ja vam želim još jednom srećnu i bolju 2020. godinu ispred ekipe i tima organizacije Nauči me. Laku noć! 1, 2, 3, let's go!